Vidjet ćemo da li će Albanci poštovati što je Richard Grenell rekao oko nekandidovanja u međunarodnim organizacijama. Priznavanje Kosova neće biti tema u Vašingtonu, niti ćemo dozvoliti da bude, poručio je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. On je tako odgovorio na komentare u opozicionim medijima. Vučić je rekao da očekuje dobar razgovor i sa izaslanikom Evropske unije za dijalog Miroslavom Lajčakom i odličnu posetu Ruskoj federaciji. Vidjet ćemo da li će Albanci poštovati što je Richard Grenell rekao oko nekandidovanja u međunarodnim organizacijama. To Hašim Tači nije hteo. 4 godine sam o tome govorio, a sada odjednom je prihvatio, kazao je Vučić.